Dobro veče, poštovanje, dobrodošli u još jedno izdanje emisije vaše omiljene, kao što pišete, Doktori za nesanicu. Dobro veče. Kaže, Doktori za nesanicu @gmail.com. Evo, dobili smo već neke mailove. Broj telefona 40 40 500, putem Skype-a, Grand Televizija, Facebook i porukicu neku na 1003 da pomognemo našem narodu koji je nastradao u onim poplavama. Setite se, nemojte zaboraviti. Moja draga, blizanci i orkestar su tu, samo mrak, ne vide se. U stvari nisu, šalim se. Javili su mi da su imali neku svirku na Dunavu i čamac se probušio, pokisli instrumenti, naduli se, to je drvo i onda, je li tako? To je to. Dobro. Još jednom dobro veče, javite se malo. Evo, pročitat ću jedan mail, ali samo da za sam početak predstavim moju dragu sestru koja nije bila. Koliko nisi bila? Reci, nemoj da je prikazujete. Koliko nisi bila? Koliko nisi bila? Koliko? Nisi bila pet meseci? Dugo. A kao da si bila sa nama svakoga dana. Da. Moja draga Jelena Gerbec, poštovanje Jeco. Dobro večer, dušo moja slatka, preslatka. Kako ti se sviđa ova nova scenografija? Prelepo, naročito ove devojke mi se jako sviđaju. Jel da? Da. Vidiš, ova nešto... One ću jednu kod kuće, pošto živim sama, da ne budem sama. E, vidi, znaš kako žene idu, pa drže onaj mobilni ovako po gradu. Ova isto ima te fore. Da, ovo je pale kese, ide iz shoppinga, ona tamo sve... Sanela, Sanela se zove ova leva, ova desna se zove Sanelina sestra. Dobro, ajde vidimo šta kaže, evo, sam početak, pre nego što pustimo jednu lepu pesmicu. Kaže, pozdrav za Dušana Dojčinovića, doktore Švekiću, kaže, jedva čekam da sam ispred televizora. Ludačke ordinacije, baš me pohvali čovjek. Umiri me jednom rečiju, kako da te umirim, ne znam ni sam. Šveki, tvoja zvezda će tek da zasija. Volim te ja, Duki. Dobro, ajde, koji Duki? A, nemoj da rimuješ. Neću. Nemoj, ljubim te. Kaže, osobina pacijenta je da se zaljubljuju svoje psihijatre. Vidiš ti ovo. Mislim da je dovoljno već samim tim što je muškarac i da te obožava, ne treba ti nikakva rima. Ne znam stvarno, Dušane, šta ovo znači? Stalim se pozdrav za Dušana. Dobro. Jeco, jesi stavljaš ovaj turšiju, šta radiš? Stavljam. Ostali su mi još krastavci, ajvar sam završila, ljutenicu. Dobro, posle kupus, to mi je omiljeno. Dobro, za kupus je rano, više je toplo, prokisnuće. Pitaćemo naše dragi gledalce da li oni stavljaju krastavce. Ovaj kupus. A za sam početak, evo da pogledamo pesmicu naše drage doktorke za večeras. Imate brojeve telefona, 40 40 500, ne tarifiraju se pozivi, znači kao da gledate vašeg, slušate i vašeg komšiju da zovete na kafu, ako ga i zovete. Gledamo Jelenu Gerbec pa se vraćamo, a doktor nam stiže malo kasnije, imao je neke obaveze, pa dobro. Ajde, sačekat ćemo ga malo pa ćemo da raspravljamo o nekim novim temama. Uživajte, vidimo se za nekih par minuta. Osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Check this out. Tvoja magija mene omlja.
ruka vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Muzika vodi me, osjećam dodire, ti si moj opijum, dođi na podijum. Ti si moj opijum, dođi na podijum. Ti si moj opijum, dođi na podijum. A dobro, kako si lepa, Bože, ovdje zgodno. A, prezgodno. Pa si video to, ja se zahvaljujem ovaj... šminkerima tamo koji su bili i ovi što rade u tvoje lice zvuči poznato, oni su im pravili maske. Stvarno? I ja sam tako džusko. Svi se pitaju gde sam i to sam ja. Ali znaš šta, ja sam te po telu provalio. E, to. Majke. Da, da. Ali nekako lice, kakva maska, Bože. Nema, pa to periku staviš u šminku kako hoćeš. Budeš šta hoćeš. Znaš. Pa jest. Tako. Pa jeste, da. Šta si htjela, koga, šta, ćeš da najaviš neki? E, da, htjela sam da iskoristim priliku da pozdravim Bokija Dobermana. Dobro. Dakle, u subotu sam u Vićenci, kod njega, mislim, gostujem u diskoteci, tako da pozivam sve tamo koji će biti da dođu. Koji će biti, znači on će već biti. Oni će već biti. Moraju da dođu. Jel u Vićenci ima Italijana koji dolaze? Ne, ne, znate šta, dugo nisam bila u emisiji, tako da sam se malo odvikla. Pa, ja se nadam da će biti. Jel dolaze na nastupe tamo? Pa uglavnom budu naši. Bila sam jednom, ovo mi je drugi put. Mislim da... Evo, pozivam. Bene, por favore. Pa da, dođe neki Italijan, čovječe, neki Berlusconi. Ne, kako se kaže Bene? Bene je dobro. Nemam Bene je dobro, a dođite možda dobro, dođite. Bene... Dobro došli. Bene, tuti, Bene komen, komen zi bite. Bene. Bene, dobro. Bene. Cameron kaže Bene. Cameron. Šta sam rekao? Cameron Diaz. Cameron Diaz. Dobro. Dobro, a u petak sam u Ljubljani u M-pubu, tako da dođite i tamo i pa dobro. Kad se vratiš, donesi mi 50 evra. Doneću ti magnet kao i sa svakog propuna. Jao, duša moja, donela mi magnet, ej. Čak. A ja imam mali frižider i ne mogu da... Zato ti ja retko i donosim. Ovoliki magnet mi donela, a meni mali frižider. A. I sad nemam, znaš, ne vidim frižider, ali hvala ti dušo moja, puno. Dobro. Dobro, hoće neki vic, Chuck Norris kaže... Čak Norrisu i vozač autobusa ustaje da sedne. Viš ti kakav je to lik. Opasan je Čak. A u onaj stari moj, zašto kuče maše repom? Pa kaže, bilo bi glupo da rep maše kučetom. A će ti da ispričaš ovo? Šta si tjela, koji vic? Da, ja sam čula jedan vic, ali mislim, ja ne znam da pričam vice, tako da unapred oprostite mi. Ali podsjeti me na jednog čoveka koji nam se nije dugo javio, čovjek iz Norveške veše. Sa Islanda, u stvari. Da. Naš čovjek kokoška. Da. Nema, kad nema mene misli, nema ni njega. Pa nema, ne javlja se. Dakle, nema ni ovih s Kosova se ne javljaju naši dragi. Pa nema, on tek neće da ti se javi kad ja nisam to znači. Ja ne znam šta se dešava. Ja očekujem večeras ovaj pozive sa tih strana. Ajmo ljudi, javite se Skype. Ajde da ja ispričam taj vic. Čekaj, ništa ne košta da im kažem. Javite se slobodno da malo pričam, nismo se vidjeli 3 mjeseca. Ja vas poželela, čoveče, da li je pustio bradu, da li se brije... Jel mu dete živo zdravo poraslo, jel da, jel moć, dalje sve to jel imaju vegetacije. Naučio, zatvorio šlic, pa naučio da neko novo, novo kolo. Tačno. Ajmo, javite se, ljudi, gdje su naši prijatelji? A onaj tamo isto iz podruma sa slikama iz Engleske. Eto, vidiš, Miro. Miro, tačno. Miro, javi se, ajde, čekamo te. Da popričamo malo, iz druge sobe neke javi se. Ne, tačno. Jel tako, on je stalno menio sobe? Jest. A uvek on isti, nevjerovatno. On misli kao, možda sam ja sad neki drugi, ako stane, ovo nećem prevaliti kao, znaš. A ja njega provanjam, on je jedini čovjek sa ženskim imenom, muškarac. Miro. Dobro, pa ima i Vanja dosta, morate priznati. Pa nema, nijednog nismo imali Vanja. Nismo imali u emisiji. Da. Dobro. Dobro. Šta kažeš za Putina što dolazi? Ga čekaš ili ideš da pevaš?
Ja sam snimila rođendansku pesmu za njega i okačila sam na YouTube-u. Ne znam da li ste videli, da, ukucajte. Inače, na tom klipu se zovem Suzana Mančić. Vidjet ćete rođendanska čestitka. Tako toplo preporučujem. Rođendan se čestita, a ne čestitka. Ne, ona je rođendansku čestitku uputila njemu. Dobro. Mogu da imitiram Suzan? Čekaj, ako možeš, evo izvoli, slobodno, tu kod kante je za imitacije. Čekajte, molim se, da. Izvolite. Ovako, znači, drži čašicu šampanjca. Happy birthday to you, Vladimire. Happy birthday, Mr. President. I tako. Ko je to priča? Neće sad sve, a? Ko je priča to? Pa Suzana Mančić, čoveče. Daj, nemoj da priča. Ozbiljno ti kažem, znači, pogledajte, ja... Joj, koliko je ona divna, naša draga Suza. Pa da, pa ona je stvarno, mislim, žena na sve. Eto, a da ja ispričam vic. E, ali čekaj, te pitam, šta si radila 3 mjeseca? Kako si se opuštala i sjela po morandu? Da. Mislim, šta si radila stvarno? Pa bila sam malo na moru. Ispričaj malo, nisu te ljudi videli 3 mjeseca, 4. Bila sam malo na odmoru, malo sam više radila. Kako radiš na odmoru, Nimi? Pa posle odmora i preodmora sam radila. A, pa dobro. Gdje si bila ovdje ili u inozemstvu? Joj, što sam sela, nekulturno, izvinite. Bila sam u inozemstvu. Dobro, i? Kupala si se? I lepo je, lepa voda, nema kiše kao kod nas. Tako, probala sam neke nove ekstremne sportove. Jel kvasiš kosu kad plivaš ono? Ili imaš one radane? Kvasim. Kvasiš? Da. Dobro, ono kraul, ono šmeker. Mislim, ponela sam i kapu za kupanje, ali... Ali ti pojao delfin. Bilo mi je vruće, pa sam ipak morala da pokvasim kosu. Jer, znaš, grota mi je da trošim i šampon svaki dan, trošim toplu vodu, jes da ja to sam već sve platila, ali ošteti se i kosa. Ne, najviše mrzim ono kad plivaju onako. Onda se brže masti, znaš. Tako je. Tako da ja razumem te gospođe koje neće da kvasim. Ajde, ispričaj te vic. Pa ja neću sad, šalim se. Ne, ispričaj, ispričaj slovo. Ovako, znači, kokoški je bio rođendan. I sad oni u kokošinicu pričaju kao šta da je kupimo. Hoćemo ležaljku, nosilicu, šta već tamo, jel treba kokoškama. I kaže ova jedna, pa nećemo, najbolje da joj damo pare. I kao, pa koliko ćemo da joj damo pare? Pa koliko da? Pa koliko da? Dobro. Nije loše, a? Dobar je, super. To je sve za onog našeg prijatelja sa Islanda, koga nema da se javi. U stvari, on je ono vreme kad smo mi završavali onu sezonu dobio malo dete, pa verovatno sad... Dobro, ako detetu rastu zubi onda. Ali drugo, vidiš šta se dešava, ja sam sad razmišljala, njega nema, zato što je tamo noć sad, 6 mjeseci. Tačno. I on ne zna. A možda je i dan, pa oni sad izašli napolje, malo da iskoriste vreme. Pa možda izađe 24 sata, možda izvede bebu kad on hoće. Jeste to što kažeš. Znaš? Pa ne znam, možda se čovjek nešto uvredio. Ne znam, ja mislim da smo bili fini prema njemu. Kaže, 3 geja uhvate devojku u šumi, kaže, dvojica je drže, a treći je pravi frizuru. Dobro? E, da, dobio sam ovo što smo ja i ti razmatrali pre nego što smo krenuli emisiju. Kaže, dobio sam mail, kaže, leva bradavica mi je otekla, a druge dve su okej. E sad, ja sam i pitao ove naše prijatelje u režiji da oni izbroje broj njihovih tih bradavica, da vidimo kako ona to ima 3. U stvari on ima, ovo je muško. On. Ne znam. Ti imaš neko objašnjenje za to? Pa ne znam, možda bi mogao samo da uzme neku ribaću četku pa da istrlja ove dve, da nabreknu i njih dve pa da budu onako u balans. Ali kako čovjek to ima 3, Nimi? Pa dobro, znaš, možda je to ona bradavica koja izađe na ruci. Da, možda, da. Možda je kurje oko, u stvari. Dobro, kurje oko na grudima. Ali piše da je na grudima. Pa piše, kaže na grudima, leva bradavica mi je otekla, druge dve su okej. Zato ja pitam to. A, ja mislim ovaka neka. Da, a dobro, ajde. Da vidimo šta kažu ljudi. Marko Markov, pozdrav doktore i naravno pozdrav za sve ordinacije. Samo ne znam ko će da plati tablete za smirenje zbog te doktorice. Veliki pozdrav iz Kopenhagna. Veliki pozdrav za Kopenhagen. Bosanski Kopenhagen je to, ja u Kopenhagenu. Marko, dobro Marko, ne znam, eto jeca, tražili ste, evo gledajte, uživajte. Eto, ja kad dođem u Kopenhagen, onda ću vam dostaviti 50 ojra, malo da. Ojra? Ora, ja. Dobroveče, dobar dan, želi Boki Doberman. Evo nam ga, dragi Boki, poljubac za jecu, najslađu medicinsku sestru. Doktore Švekiću, ne menja je, vidimo se jecu u subotu, čekam te. Vidimo se, Boki, ti i ja smo iste visine, baš nek ti jeca kaže ko sam ja. Jeste, tačno je. Mora da je divan čovek, Boki. Divan, zaista. Dobro, ali ovo što si pozvao nju, a mene ništa, dobro, ovo što sam rekao da si divan, zaboravi, Boki. Šalim se. Boki je
Boki nas prati od samog početka, od prve emisije. To sve zbog mene, ja ti kažem. Pa dobro, jeste. Kad tebe nema, nema ni Bokija. Nema ni Bokija, nema ni nikog. Veliki pozdrav, doktori, najbolji ste, posebno poljubac za Jelenu. A ti, Švekiću, kralju, tebi sve najbolje. Haris, Tukulj. Hvala, pozdrav. Malo mi je, malo samo žedneo. Da vidimo, Dušan Dojčinović. Pokaži Jeleni onu moju pesmu, Svuda mi je oči traže. Ne mogu sada nađem. Imamo telefonsko uključenje. Halo, dobroveče. Halo? A? Dobro večer, ko nam se javlja? Dobro večer, pa kako ste? Pa evo, predivno. Mnogo ste slatki. Jao, kako se zovete? Ali jedete pomoranđe. Jedemo. Mi se opuštamo usta. Da vam kažem nešto. Ćao, prvo da vas pozdravim, Vesna, ovdje Vesna Milanović, koleginica. Ljuba moja. Gledam i uživam. I obožavam vas oboje, mnogo ste mi slatki. A ja toliko volim tvoju emisiju, doktore Švekiću. I stalno to govorim, i potenciram, i obožavam, i ne spavam ponedeljkom. Gledam non stop. I ja tebe stalno zovem u svoju emisiju, a ti nikad nisi htio mene da pozoveš u tvoju emisiju. Da. I zato sam ja odlučila da se sama uključim regularnim putem. Evo, plivam u svojoj rođenoj sramoti. Stvarno. Šta radite? Mnogo je zabavno i mnogo mi je lepo. Šta radite? Evo, jedemo pomoranđe. Jedu, mnogo si slatka. Hvala ti, Vesna, i ti si mi prelepa. Pratim tvoju emisiju i očekujem da i ti mene pozoveš u tvoju emisiju. Nego šta, nego da ću da te pozoveš. A ti onda dođeš na moje mjesto. Švekiću, sad ti kažem, najveći si šmeker na Grand televiziji, najbolji si voditelj u istoriji svih voditelja i da Bog da ima autorsku emisiju narednih 40 godina koju nikad niko neće skinuti ni sa jedne televizije, ni sa programa i puno te volim. Jao, ljubave moja, što mi to radiš? Jao, mi kako sam pocrveneo. E pa moram da kažem javno, a neću više da smetam, pošto znam da ljudi čekaju da se uključe, samo sam htjela da ti kažem da uživam i da ti mnogo volim emisiju. Jao i dušo, ja sam zašta delio ljubav na tebe i na tvog supruga, ali sad samo tebe volim. Da, pa to. Znaš, izvini, molim te, ja i mocu volim. Samo da skineš moci onaj oluk što si mu stavljala. Hoću, ljubim vas sve i ljubim i Anu iz režije puno, čao. Hoću, Ana, ljubim te. Evo. Jesi čula? Ovo stvarno, šta mi ova Vesna radi? Pa te došla mi za rođendan prošle godine. Mislim, ove godine. Nije to bilo prošle. Pa ove godine. Da, ove. Jel' tako? Mm. Pa vidi šta mi radi sad. Ajde, u subotu dovela mocu, a nije me zvala dobro, da ga ljubim u... A dobro, mislim, sve to da ga ljubim u ovo što je operisao. Mislim što je trebao. Da. Čak, na to sam spreman. Plivam u svom blamu do kraja emisije, do kraja doktora za nesanicu, u svojoj ličnoj sramoti, što nisam pozvao Vesnu Milanović. Evo, sljedeći ponedjeljak Vesna sestra. Ljubav moja, dobro, moram da privatizujem narode, izvinjavam se stvarno, to je moja duša i moj svet mali. Dobro, šta smo rekli, gdje smo stali, ja više i ne znam. Ja ne znam. E, dobro, ajde kad sam ispričao ovaj vic za, imam jednu anketu koju sam radio pre 2 godine i ona je i dan danas aktualna, mislim da niko nikad u životu nije uradio ovakvu anketu na jednoj pijaci, na Vidikovačkoj pijaci gdje sam ja bio omiljeni lik dugi niz godina. Pogledajmo jednu anketu koju sam ja radio, zove se Parada po nosu ili Parada ponosa. Ajmo, molim vas. Sigurno se sećate Snežane i 7 patuljaka i pitanja ogledalce ko je najljepši na svetu. Ja bih za danas, za 21. vek, postavio veoma zanimljivo pitanje. Doktore, da li smo mi normalni? Krećemo pravo u narod, sa unčanim koracima, sa novim pitanjem. Ko je danas tetka, a ko teča? Ko stric, a ko strina? Ko puca, a ko brani? Krećemo. Kaži mi, jel imaš ti u familiji neko ko je gej populacije? Nemam nikoga. A kako je biti danas gej u Srbiji? Ja znam, kako bude za svi za mene. Biće bolje, se nadam. Jel bi ti bio gej nekad? Ne. Lepo je biti gej. A ti jesi gej? Jesam. A kako da imaš ovolikog sina? Pa imam i veće sina, što ja sam svemoćan. Ovo je svemoćni gej. Da se održi ili da se ona drži? Da se održi i da nose svi ovakve patike. Znači različite. Znači jedna patika je gej, a druga je obična. Jeste, baš tako. Jel misliš da će biti parada po nosu ili po nosu?
Mislim pre da će biti po nosu. Kako bi reagovala ti teča posle 20 godina kaže da je tetka, a da nije teča? Bilo bi začuđeno. Em nam je natalitet nula, em smo siromašni, em još podržavamo nešto što priroda sama po sebi ne dozvoli. Je li vam to karta za Evropu? Ne može to da bude karta za Evropu. Ali je dobra propusnica za pakao. Vrlo. Dolazi, ja ih prepoznajem. Kako oni izgledaju? Jesu zeleni? Ljubičesti. Nema potrebu tome da pričamo. Biće parada po nosu. A šta imaš od asortimana za njih, ako bi slučajno došao? Od asortimana, pa imam. Otkud znam, ima svašta. Imaš ove četke, dobro. Ima četke za, da. Za to. Da, da. A ko će mu u Evropu samo gej parade svaki dan? Nisam za gruba rešenja. Više si za ove nežnije varijante. Pisao bi svaku peticiju za slobode svih vrsta, ali egzibicionizam je egzibicionizam. To bi trebao zakon da sankcioniša. Ili ima u Kini gej parade? Ja ne razumem da... Samo karate ima tamo. A ovde kod nas da se organizuje parade? Tamo, ova. Ja što sam bio lep pre 2 godine. Pa s Kinezi. Sio samo karate ima tamo, kod njih nema gej parade. I sad ste lepi. Pa da. Sad smo lepi. Evo stigao mi je moj omiljeni, jedan od omiljenijih doktora, moj dragi Dimča. Milan Dimčić Dimča. Hvala ti što si mi ispoštovao, malo si kasnije opravdano. Kaži mi gde si bio. Pa sasvim malo, jel? Koliko? Nema veze ih, pa to je... Dogovorili smo se da odađemo u ovo vreme. Tako je, tako je. Znači nisi kasnije uopšte... Bio sam na revije frizura mog prijatelja Mike Panjkovića, bilo je ekstra. Stvarno? Full. Sve, samo frizure ili šišanje ti sa ona, ovo ono. Bilo lepih žena mnogo. Stvarno? Mile, je li bilo nešto, mislimo, neki kontakt? Neka frizura? Pa ja sam dao kontakt moj na... Dobro, dobro, ti meni došao. Televiziju. Hvala, bolje vas. Mislim, je li bio ono spektakl ili Miki to onako u skromnijoj nekoj varijanti? Bio je spektakl. Pravi šov na BIM. Stvarno? Ali bilo nekih neobičnih frizura? Bilo jedna Vijetnamka, ja zovem. Kako to? Kao što nose kape oni Vijetnamci, one u polju. Tako? I sad svuda sa strane visi kosa. Stvarno? Da, mislim da devojka ne vidi ništa. Samo ako radi ovo, onda vidi. A možete to muškarci da nose? Na primjer, Miša Mijatović, jel može da svira u... Ne može Miša. Može onda vidi harmoniku... Može kapor. A ne, sad je skratio kosu, sad mogu ja. Jel može Miša da vidi harmoniku od šišaka? Imamo jedan prilog, kasnije vidjet ćete jedan... Šta se sve to nalazi ispod Mišinog šešira. Da vidimo čovjek, da razmotrimo, jer to je jedna od nepoznanica... Kako je tako znaš? Je nepoznanica naše strade. Lepo, majke mi, znaš kako. E, kaži mi ovaj, šta si ti radio 3 mjeseca, ljudi hoće da znaju. Jesi išao negde na odmore, jesi odmorio? Bio sam 2 puta na odmor, malo do Grčke, ali ono, sad, ako nekoga to interesuje. Jesi jeo pomoranđu? Moraš, kako, hoćeš dobro da... Ovog leta možda samo 2-3 pomoranđe. E, pa dobro. Majke mi. A zato ostale voćke, brate... Znači, radio si i odmara si malo. Dobro, ti si nešto, ovaj zadnji period nešto odmorio. Početkom septembra si išao, tako? Išao sam krajem augusta, početkom septembra. Tako je. Ne, išao sam sad u oktobru. Ne, glupo bi bilo da si išao početkom septembra, a krajem augusta. To bi nekako... A kad si ti bila? To bi nekako bilo nemoguće. Ja sam bila početkom septembra i polovinom. I polovinom septembra? A sad koji je mesec? Oktobar. Oktobar, vrlo dobro. Pitaj mene gde sam ja bio. Kad si bio? Nisam ni bio. Sram te bio. Rekao sam da sam iskoristio odmor, išao do sajma da kupim ovaj... Brate, kad će film ovaj što si ono? Bio je film. Jel? Mislim, kad ću ja da vidim? Pa nisi bio kod Vesne Milanović u emisiji. Tamo je bila premijera. Pa bio sam baš tad. Premijeru sam ja video. Ali kad će ceo? A, ceo. Ceo. Ima vremena za ceo. Znači, ima vremena. Lako. Hoćeš neki vic da ti ispričam? Pravi diplomatski odgovor. Da. Pa, ajde, ajde. Ček da vidim šta je. Ovo znaš ovo, šta je laje pored kuće. Jesmo imali uključenje neka, šta? Imali smo jednu dragu koleginicu, Vesnu Milanović. Čale, zovi, ajde. E, pa tamo sam čuo Vesnu kad sam ušao. Vesna, mislim, i dobra. Da. Mislim, i boba. Divna je bila emisija, stvarno, da pohvalimo. Lepo ste pevali, bili ste divni. Hvala, hvala. Šta laje pored kuće? Retardirano file. To je bila prva emisija posle mog godišnjeg odmora. Jadno. Jeste, tako je. Hvala ti puno što si došao kod mene. Malo, eto, Miki Panjković. Ja mene isto pocerao... Ja sam počeo ovde da spavam u Grand televiziji. Pa nisi, kad si bio zadnji put? Pa ne, nemoj to da mi radi. Onda sam, sad sam prestao. Nisi bio ovo početka septembra, krajem augusta. I ti nisi bila 3 mjeseca, a bila si na odmoru sad. Da, tačno. Pa dobro.
Nije u redu to što mi radite. Zonfić. Dobro, ajmo ljudi, javite se, šta se dešava? Zablele s Pedraksom. Evo, putem maila, da vidimo šta kažu još. Jel te prate na Facebooku? Imamo neko zakrčenje. Nemam na Facebooku, nemam ovaj... Ne mogu da stignem. Možda tebe prate. Dobroveče. Poštovanje, pozdrav za sestru. Pa dobro, to je već klasika, prelepu Jelenu Gerbec. Pitaju kad će da bude nešto novo. Mislim, u pesma neka. Ne znam pravo da vam kažem. Jel imaš nešto, se spremate za Grand Festival koji će biti uskoro? Pa imam neke ponude pesme, ali hoću baš dobro da razmislim, ne bi da brzam sad. Ne bi da brzam, znaš da moraš da predaš do 15. novembra. Ako ne stignem, nema veze, izbasit ću pesmu tamo kad bude, ali hoću fino nešto, ako malo ozbiljnije. Jel, potvrdilo se jedno pravilo, da ne moraš da uđeš u prvi krug, a da ti pesma bude najveći hit, to se sa mojim dragim kolegom Dimčom. Pa ja se zato i spremam. Jel ozbiljno, spremaš nešto? Da. Imam par keca iz rukava, pa ćemo da imamo. Stvarno? Koji će prvi, da. Hoćeš, jel, mislim, malo mi otkri. Baladica neka, neke rumba, samba, ča-ča-ča. Malo mi otkri, evo. Jel, malo nešto, balada neka ili... Pa imamo baladu, keca iz rukava i brzu keca iz rukava, pa sad ćemo da imamo. Stvarno, dve verzije keca iz rukava. Pa zipa, brate, ovo, zipa. Jel vidiš, brate? Da. Gde je spor, aj sad pogodi. Ja bi baladu nekako. Ti bi baladu? Nekako. Zaljubljive sam prirode i onda mi balada nekako leži više. Evo da čestitamo našim dragim kolegama Darku Laziću i Milici Todorović, srećan rođendan. I Miri Mirković. Mirjani Mirković. Tri rođendana iz Srećan mi rođendan svima. Stvarno. Svima danas. Jao, što je lepo danas. Danas nam je divan dan. Svima želim rođendan. Eto, nisam ja džabe odzavala onom pesmu. A čekaj, ali oni slave negde, da idemo negde ili ne? Pa ne znam, ali evo... Mislim da ne čestitam ako me niko ne zove. Slave na Facebooku. Slave na Facebooku. Jel ima nešto? Jel pita neko nešto za doktore? Evo, Milica je poduvala svećice. Dobro. Koliko je napunila? 18. A čekaj, Milica Todorović. Da, Todorovićka. Odlično. Ajde ovako. Meni će još malo rođendan. Kada će tebi rođendan? 14. novembra. Jaoj, svaka ti čast. Bliži nam se još jedan rođendan sljedeće nedelje, 20. Dobro. Kaže, jedini je Chuck Norris zadavio čoveka bežičnim telefonom. Znaš to? Imaš ti, Dinča, neki vic? Ako si bio u Grčkoj, neki na grčkom. Giros neki. Evo, pozdravlja nas Aleksandra Bursać i njena lepa drugarica Tatjana. Tražili su neku pesmu, bit će za njih. Je li tako, doktor? Može, koja pesma? Molim vas, recite, Aleksandra. Imaju problem, znaš, čuje... Koju pesmu, režija, šta kažete? Čuje im se neka pesma. A, dobro. E, sad ćemo ovu pesmu. Tražili su od Čabana, Majko Seti, Opraštam. Eto, balada. Pa nije mi nekako za rođendan to. Pa ne, nije njoj rođendan. A šta ima majka da joj oprosti? Pa nije njoj rođendan. A nije rođendan. Ne, čekaj. Ru. Da, ajde da idemo ovog što je napisano ovde. Pesma od Draga Domića. Rueu. Ruku daj. Rueu daj, piše ovde. Ajde vidimo šta je Rueu u pesmoj. Idemo, Dragi Domić, Rueu daj za sve one koji slave rođendan. Pa se vidimo za 2-3 minuta. Ti ćeš biti moj bajpas. Idemo, Dragi Domić. Od malena mi se dugo znamo, prva si mi ljubav bila ti. Zajedno se radovali svemu, od mlađih se dana voleli. Ruku daj, odiću te domu svome, ruku daj, pruži radost srcu mome jer te volim. Ruku daj, odiću te domu svome, ruku daj, i ostani pored mene ljubavi. Samo meni pripadaj. Dok u parku sedesmo na klupi, potajno smo gledali se mi. Mlađi dani sad su uspomena,
za udaju stasala si ti. Ruku daj, odiću te domu svome, ruku daj, pruži radost srcu mome jer te volim. Ruku daj, odiću te domu svome, ruku daj, i ostani pored mene ljubavi. Ruku daj, samo meni pripadaj. Ne čekajmo da nam prođu dani, sutra može kasno biti sve. Vreme ide, godine se žure, dok volim te, voli, voli me. Ruku daj, odiću te domu svome, ruku daj, pruži radost srcu mome jer te volim. Ruku daj, odiću te domu svome, ruku daj, i ostani pored mene ljubavi. Ruku daj, samo meni pripadaj. Tako je, dragi Domić, Rueu daj, pesma na portugalskom, Rueu daj, kao što mi napisali ovi ljudi moji dragi koji rade. E, ovako kaže, Dušan je napisao, kaže, pitaj Dinču da mi nabaci neko devojče iz Grdelice. Moja prva ljubav, prvi poljubac je bio sa devojkom iz Grdelice. A nije smio da napiše ime. Fanes. A? Pa brate, idi u Grdelicu sad. Kako Dinča ti nabaci da grdeličaš devojku? Ja sam tamo 8. novembra. Pa dobro, nek javi. Tad je Mitrovdan, tako da ono. A da, a tadi nije. Ako si tamo, možda zbarimo nešto. Tadi nije da se grdeliči za praznik pravoslavni. Da, Mitrovdan. Mhm. Inače si mi Boban. Jesi mi Bobana ti? A? Šta ti je, što si se uspavala? Jel te boli stomačić još? Nije, neki me valunzi uvatili. Jel imaš one vrtloge, što si mi rekao? Nemam, samo valunge. Valung, zove neko na Skype-u tu. Vrućina mi je nešto, hoću da grebam. Imaš pikslu, vi kolika je tamo, velika. Kaže, Dinča, lepa ti šolja. Lepa ti? Šolja, poslao bajko. Šulja. A, šulja. Šulja, šulja. Vidi, isto mi blokirao mail. Ne mogu da otvorim. A što ne... Dobro. Aha, mail, što ti stižu ove. Da, evo, vidiš, blokirao mi nešto. Gle. 21. vek, ljudi idu na mjesec, meni ovdje pucketaju prstima. Dobro. U, pa to je zato što stiglo nenormalno broj mailova. Ljubavi, hoće da ispričaš nešto još? Ja sam nešto počeo sam da i pričam. Hoće da otpevaš nešto? Pa ne bih sada. Ajde, otpev mi ono od Verke. Pitala sam popa, mogu li u raj poći? Možeš, ali moraš ovim putem poći. Ne smeš tuđe ljubiti, ići preko mere. Izvini, gospom popo, raj nije za mene. A u meni se, a... A, ej, žene, žene, kad dođe sudnji dan, nijedna od nas neće otići u raj. Ali ovako, aj, aj, aj. Rajajajaj. Bože, šta je s vama? Šta je s vama? Ima ona, ono, znaš, Vilića, Vilića. Ne znam, nisam baš vežbala. Kako ona, bubio. Rajajajaj. Joj, Bože, koliko je on dobar. A što je meni, bre? Šta, ti blokirao mail? Super ste, gledam vas, Vo Makedonija. Koga će biti gostin Nemanja Stevanović? A ako može Dinča nešto da ispe od Nemanja? Kako da ispe? Ti prelepa ženo, anđele mog pakla, otkad sam te sreo, ja bez tebe nisam ceo, za vazduh se borim. To je više Aca Pevica. Za vazduh se borim. Da, odlično, imaće ljudi prilike da vide ove što smo radili, kako se zove. Pa laganeze, sve u full. Grand Kabare. Ljudi, umrećete od smeha. Ja sam jedva preživeo to, Dinču i Gerbec i Baneta Mojićevića. I stvarno je bilo fenomenalnih imitacija. Jesi gledao sinoć Baneta ovamo? Jesam. Bane je razbio. Kako odvalio, a? Da. Ali ja se uplašio ovo da ispeš. Zableo stebrice. Biće, Nemanja Stevanović, evo danas sam baš sa njim razgovarao.
ali malo je nezgodan termin, on ima malu bebu, on mora da je drži, da je ljubi u guzu, dok ona te ide na spavanje, na malo ručka, ono da podrigne da. I u to vreme nekako beka mora da... Znači, pustite vi doktore, bitno da je ćera slatka kao šeć. Tako je. Nema beka da čeka. Dobro. Pozdrav doktore Švekiću, pozdrav sestru Jecu i brata Dinču. Evo jedan vic, nadam se da imate leka za ovog pacijenta. Ide mama u sobu kad vidi sina kako pucketa. Dobro, ovaj, to je onaj vic. Kad je, da, to je taj vic, dobro. Nije malo primeren. Znaš kad pita unog babu da mu izmiksa šlaga? Ne. Baba izmiksa mi šlaga. Šlaga. Znaš što voli moje glupe vice. Kratak ali bitačan. Šlaga. Odličan ti je vic. Bravo, majster moj. To je super vic. Ali ja volim one što ispričao, pa to je... Ko je? Pa za žutog. Jao, znam. To je super vic. Dobro, da vidimo ovako. Željko, veliki pozdrav za vas dvoje iz Crne Gore. Pozdrav za Crne Gore. Mora da je poslao mail dok nije Dinča došao. Dobro, ja sam. A za vas dvoje? Izvinjam se. Ne, za nas dvoje. Halo, dobro večer, imamo telefon. Dobro večer. Poštovanje, ko nam se javlja? Takođe, Vesna, je treba prezime? Ne treba, draga Vesna, ne treba. Matični broj ostavite samo. Ma kakav mali. Ne treba, draga Vesna. Baš mi je drago. Ovo je veče Vesana. Borila sam se, verujte, da dođemo do ovakve situacije. Vesna zna. Kakve, recite Vesna. Vesna i na noć. Pa da dođemo do kontakta sa grandomca. Volim da pogledam uveče, da se veselim, da sedim, radimo ceo dan. Jeste, pravost. I ne možemo da dobijemo, i baš sam ono, zasađivala i ovo, i onog, i... Eto pa, znate šta? Recite. Koje imamo ponude, ja šta mogu da sada da, šta bih mogla da... Recite šta vam je na duši. Kao da ste neku kasetu uključili, pa vraća se. Sad kad ste dobili vezu... Vesna, mogu ja da ispunim neku vašu želju, da nešto... Pa to sam htjela. Pa recite slobodno. Pa rekao sam. Znate šta? Ja sam to htjela, ali ne znam šta da kažem, mnogi, ovi ljudi su mi svi dragi, vi ste mi dragi, sve, sad je tek sve u redu. Aha. Pa ne znam, doktori za nesanicu, mislim, meni se ne spava. Da, pa dobro, pa tu smo da vam pomognemo. Pa ne, ja hoću da se sa vama veselim, ali ne znam da li neko, ako bude, eto imam želju, ako bude neko hteo, mogo. Ili hteo mogo, kada bude. O tome Zdravkovića bilo koju pesmu dotpeva. Aha, kada hteo bude mogo ili bude. Da. Pa sada ako neko bude... Bude mogo ili da. Pa dobro, hoćemo, što da ne. Budemo u mogućstvu. A šta inače radite, gospođa Vesna? Sedim, šta radim? Da, inače, kako, jedete pomorandžu, se opuštate? Ne, brate, ne. Ja moram malo da se opustim. Pijem Fantu, cigarete, naravno... Nemojte da pušite na televiziji, molim vas. Da je sreća da ih bacim, batala sam pa sam kupovala nove ponovo. Pa jeste, bacite pa siđete dole ponovo. Ima dva karaktera, jedan je ljudski, a jedan je porok. E, znate šta se meni desilo, jednom bacio cigare pa sam bio na devetom spratu živim. I ja taman dole da siđem, da uzmem komšija mi mazno. Ovo je treće. Pa to je strašno. I onda mi je ostao bez cigareta. Ispade mi hemijska. Neće me biti jednog trenutka, molim vas. Tu sam. To je strašno. Ne, pa da. Ja sam bacila cijelu kutiju i otišla i kupila drugu. Pa rekao, štrajim pravi štetu. Pa meni komšija uzao i... Bajko je lovu. Sačuvaj Bože. Ne može, ne vredi. Ne, to samo karakter veliki. Vesna, gospođa Vesna, hoćete da se izmerim za vas? Da se? Da se izmerim za vas. Da se izmerite? Pa da, evo imam vagu ovde, da im ispunim želju. Ja imam 35 kilo, dobro, nisam loša sad ovaj. Koliko? Da li je moguće da imate 35 kilo? Šalim se, imam 45. Stvarno? Blago vama.
Cvigi, migi. Nije blago, svi imaju svoju muku. Neko je deblji, neko je tanji. A šta mislite koliko ja imam kila? Pa recimo možda nekih 67. Aj, debela si, bre! Tačno. Pa ja ti kažem. Tačno, gospođe, imam 67. E sad, ako je visino, ako ste visoki, to nije problem. Nisam visoka, imam svega 165 centimetara. Centimetra. Samo izbacite slatko, tako izbacite je. Slatko i šetnja što više. Yes. Brza hodnja, sam bila brza sportista. Koje slatko da izbaci, od višanja ili ove? Bilo šta, ima makrobiotika, pa ako se nekom jede slatko, nekome ja može umirem. Da pojede to. Umirem za slatko. Gospođa Vesna, jeste pravili, pravite turši ove godine? Ne, primala ništa već davno. Ništa? Pa što? Pa više se isplati kupiti teglu kad ti se jede i džava. Pa naravno. Pa šta da jedeš teglu? Ovo je posao, ovo je posao. Peri, kupi, vuci, čisti, posle kuću. Ma da, pa nemam nameru. Ne. Neću se spremam ni za svetski rat, niti za biološki rat, ni za šta. A da. Ali dobro, nije u redu, kažeš gospođi, kad ti se jede tegla, odeš, kupiš i pojedeš. Pa brate, u Amanu 170 dinara... Tegla domaći milina evar. A koliko puna košta? Za slatko ti ispričam posle nešto. Pa ovo je puna. Ja jedno mešalo celu noć, da izvinete. Šta ste rekli? Šojme, šojme! Ode, gospođa Vesna. Što? Ali upravo je gospođa. Šta je rekla, gospođa? Što bi rekao? Pa ne, da mešaš celu noć i posle peri tegle, pasterizuj, slaži u špajz, briši police, dobro, kupi ove kese, one gumice. Mislim, stvarno ovako kupiš kad ti se jede. Gumice od kese. Lakše od to, da ne govor. Razgul za prodavnice. Razgul ga proguli, promješaj, proguli. Pozdravlja nas Jelena Kostov sve. Šta si htjela da mi ispričaš, Miško? A ono za slatko kad kaže ovaj čkalja kod ove žene, ono stari neki serija. Kaži mi nešto slatko, molim te, ono čkaljanje. Jel ima ovdje nešto slatko se pojede? Jel ima ovdje nešto slatko, da čkalja? Pita me mama, jel sam gladna, jel mi loše kao... Jaoj, pa gde si, Branko? Pa gde si, brate Gorane? Pa šta radiš, be, Bože dragi? Pitali svi za tebe ovdje, Ja se zabrinu za tebe, ej! Pa što ne zoveš crni ti, beli ja, žuti? Pa što ne zoveš crni ti, beli ja? Smanji, ugaš... Ej, pa kako mi je jeca, ej? Pa evo, znaš šta, a ti nećeš da se javiš ako nije jeca tu. Ej, nisam bio tu kući, brati. Gde si bio? Nisam bio tu, bio sam tamo, u Brijanov sam bio, baš u ponedeljak. Jesi se oženio, bre, za ova tri mjeseca, šta je bilo, pričaj? E, nisam se oženio. A Svetozar, jel živ i zdrav? Živ je zdrav, ej, dobar je, sestrica. Šta radi Nikola Tesla? Dobro, Nikola Tesla, ja ti ga tu, nego gleda ovdje, gleda. A ja vidim, nemate, čovječe, krenem sezonu ako od tebe nema. Jeste, Gogi, jeste. Pa nemoj to da mi radiš, čoveč. Rekao, naljutio si se nešto na mene. Ma gde ja se naljutim na tebe, na brata, gde se naljutim? Ja bre, Jelenu, čoveče, morao sam da kajem, jeco, dođi, nema mi Branka. Nema Branka. Znaš kako mi dođe da opsujem sad, ali neću. A čekajte, a gde ste vi onda kad ste krenuli za Beograd i niste došli? Pa ja sam bio jesu u Beograd. Bio sam kod nas. A niste bili u studiju kod nas? Bio sam, kako da nisam. Bio ja, išli smo na ručak zajedno. A ja? Ja ovdje padam u nesvest na krevet gladno. Jesu, ti si bila tu. Nisam bila tu. Nije bila jeca tu. Tada je bila u Hrvatskoj. Da. Toga se sjećam. Bar mi je tako rekla, ne znam sad. Da, baš mi je žao. Pa ne, ja tebe ne lažem. Baš mi je žao što ti nisam vidio jeca, ej. Ej, meni je žao isto. Pa šta ima novo? Pričaj mi bre, ajde. Daj mi Svetozara da ga vidim. Ej, Svetozar sad će da dođe perom koju kupatimo. Oooo, namješta frizuru. Da, bre. Da se nije pustio kostu sa farbom, šta radio? Ja mačvar. Možda vežba kolo tamo neko. Da, bre. A?
Ili nešto sa probavom, Bože, sad čuvaj, nije u redu. Ne, ne, dobro je, dobro je. Ako je e, nek se slatko prodara iz kupatila da ga vidim, samo ga čujem. Daj im dalje živ, bre. A, živ? Kažimo se dere tamo. Ej, dođi ću vam za 5 minuta. E, nemoj da izađu u bade mantilu, molim te sad. Branko! Ne, ne! Jel ugasio bojler, evo? To mislim. A, nije! Nije, a, pa dobro. Da si ugubali. Ugasi bojler, čovječe, ili se kupa u čizmama? Nešto ko govori, ne čujemo šta kaže. Šta kaže? Branko! A, brati! Pa šta kaže, bre, Svetozar? E, sad će da dođe pa da te kaže on. Dobro, ajde, nek požuri. Pričaj mi za žene, jesi našao neku, je li bila neka, bar ne, kombinacija neka? Pa bilo je bilo nešto, znaš, ali nešto s ozbiljno nije još. Šta je bilo? Nije nešto s ozbiljno, znaš. A, nije, neozbiljno bilo. Pričala ti viceve, šta je bilo? Ja. Nema, ti se zaljubio u jecu i to je to. Ali vidite kakvi valuzi pa, mene sad kopali kad njega... Pa, ja sam se ljubio, znaš kako. Valuzi. Meni isto, evo, nije mi dobro sad. Mi e, idi lezi malo ovo more za Svetozara, samo volim. Ne mogu sad. Nemoj. Svetozar, nije Svetozar... Branko! A, brate. Jel naučio Svetozar neko kolo novo? Jeste, učio on svaki dan. Da. Znači, on osvaja žene na harmoniku. A samo da pitam Dimča, ja sam slušao, je li on slavi Mitrovan možda? E, da, sada. Da. A? Probudi se. 8. novembar. Kaži mi, hoćeš da se... Branko? E, pa ja slavim Mitrovan isto. Odlično, brate. Slavim ja slavim Mitrovan isto. E, ali ti si njega sakrio u orman, čovječ. Ne, bre, nisam da kažem. A ti kažeš u kupatilu, on priča iz ormana. Vezo ga za onaj radijator i stavio mu krpu u usta. Neće zbog jece da ga pustiš da vidi on, jel? Ajde! Ma ljubomoran ona, brata, sram te bi. Ajde, jece, nek mi je peva nešto i... Ajde, šta hoćeš? Ajde, ona, ajde to po njegovoj, po njenoj želji nešto. Ajde, šta hoćeš? Cvete moj, drugi su krivi za sve. Za moje uplakane oči, za tvoje pijane noći, cvete moj. Prvi put čujemo ovu pesmu. Dragana Mirković, bre. Majke mi moje. Jedna od omiljenih pesama mojih. I moja isto. A da, nemam više onu televiziju i onda ne znam i tu pesmu. Koji, bre, cvete moj, bre? Cvete moj. I ti to nisi dobro o to? Nisam. Šta se dešava, Branko? Ajde, ja ću nešto da pevam, mislim. Ajde! Ajde! Ajde, samo za jednu. Ajde, Bagremović, uhu, ti! Ajde! Što je ljubav? Što je ljubav? Pitala me cura mala. Pitala me cura mala. Kad se usne spoje, a srca ko jedno, kucaju dvoje. Tvoje luče moje, kad se usne spoje, a srca ko jedno, kucaju dvoje. Moje. Sreća. Da je sreća, pitala me, cura mala, pitala me, cura mala, tvoje luče moje, tvoje luče moje, a ja života da se ne razvoje, tvoje luče moje, dvoje, a ja života ota, da se ota. Ne razvoje. Okay, okay, bravo! Bravo! Bravo, Matur! Prijeva, kaži mi, je li to... Ajmo, tasteri! Je li to Dragane Mirković isto? Sa tri da, prolaziš dalje! Je li to Dragana Mirković isto? Ne, Šeki Turku. A ja mi Slobota i Dijamantije. Šeki, kako si znao? Šeki.
Šveki, Šveki Turković. Oje, uči moje, oje. E, on se čoveče udavio tamo, bre. Vadi ga iz vode. Vadi ga da ga vidimo. Idi stvarno proveri je li sve u redu, čoveče. To je luči moje. Nemoj da moramo sada sedamo u kombi da dolazi. Kako stvari stoje, stoje. Bolje je od ovog tvog pitala sam pop. Branko! Milane! Dimča! Koji Milane? Ej! Ej! Ajde, kada nešto Dimčaj! Znam ja pesmu za Dimčaj. Ajde! Sad ćemo, sad ćemo. Neki Milane, baš mi ne daš mira, ba nije moje srce od papira, pa da ti ga dam kao vizit kartu, ne veran si, otpadaš u startu. Pozdrav za bajka Dimču od Škomija i celu ekipu. Hvala, pozdrav za sve bajke ovog sveta i najbolje za mog bajka. Je li ovo voda za piće, molim vas? Mislim, kaži, šta si rekao? Branko! Možda Branko posla iz WC-a. Jel može na imitacija? Hoćeš ti da imitiraš? Da, da, Milojka Pantić, jel može? Pa nema, pa nisi treba da nam kažeš, da mi vidimo ko je. Da pogodimo, da, ali ajde sad. A? Ajde, ajde. Pa već smo pogodili ko je. Pa mi smo već pogodili, sad je glupo da imitiraš. Pa, ali imitirat ću njega kako on priča. Da. Ajde, prijatelji fudbala. Prenosi utakmicu. Ajde! Jugović, Jugović do Pančeva, Jugović, Jugović, Prosinečki je tu, Prosinečki, Mihajlović u sredinu. Goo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 
Podijelo! Jeste sladak! Kalen izbacu ruku mostu Crvene zvezde! Udarit ćeš u ekran! Isto Bajernov tim je na travi! Nakautirani su futbaleri Bajerna! Ali utakmica još traje! Napad Bajerna! Kako ne, ljudi spavaju, pa probudit ćeš bre celo Preševo dole. Selo, jašta. Moje, Luče, moje. Dobro je, dosta, nemoj cijelu utakmicu, 90 minuta čovječe ima da mi oduzmeš. Ale. Dobro, ne dođeli Svetozar bre. A? Ne dođeli Svetozar bre. Nema, ništa, nek se, javi Branko, javi se kasnije. Ajde, zovi posle. Hej! A javit će se on kasnije za... Ajde, kad dođe, važi. Milojko, javi se kasnije, Milojko. Važi. Ajde, prijatno. A ja jedva čekam da vidim Mišu Mijatovića, šta se krije. To je Luče moje, kako stoji, stoji. Oje. Još te mi sviđao bezva. I meni isto. Užasno je. Šta? E, da vidimo ovako, pozdrav za doktore, najbolji ste moželi od Tijane Milentijević. A šta? Šta od Tijane Milentijević? Pa verovatno... Hoćeš broj telefona, hoćeš... Pjesmu, volan, pjesmu. Hoćeš pjesmu moju, oju. Da, ko Miroslav? Pa onda posle pola sata. Da. Ja, pa to je ta čuprija, dumaš. Dobro. Tomi Šarac piše. Ulazi Piroćanac u bus i pita da li se... plaća za ruže, ovaj kaže ne, Piroćanac se okrene i kaže ružo, ulazi. Glup vic. Špiro sa Cetinja pozdravlja Dinču. Hvala, pozdrav za Cetinje, veliki. Dinčo, jel znaš ko je ili... Pa ne znam, ali evo čovjek piše. Dobro, Špiro. Halo, dobro večer, ko nam se javlja? Dobro večer, jel po meni? Gospodje Vesna. Javlja se Vesna, malo prvo daj ovaj turši i to zimnice. Aha. Da, nešto se prekinu veza. Gdje smo stali, kod Turšije? Nema veze, Drina i Čuprija, to je uvek isto bilo. Ne, kod Turšije, na to sam mislio. Jeste, Turšija, Bockanje i tako to. Aha, dobro. Bockanje, Paradajza i to. Tako da, je. Da. Pa, da. Naročito što sad ne možete ni naći kvalitetan Paradajz da napravite kako treba. Pa ne može, može da istruli. Sve. U toku zime. Bude kiselo posle, ne valja ništa. Bude i nema zime. Nema. Prelazimo u tropske vrućine. Danas bilo 29. Da. I sutra javljaju 29. Pa ja ne znam stvarno šta ćemo s kiselim kupusom, kada ćemo mi to stavljamo? Nećemo ni da stavljamo. Nećemo, jel da? Ja moram, ja volim rasola. Ali ja šta da radim, volim ujutru uz rakicu, malo alebe, paprike. Rasola. Išta, izvolite, Vero, tempo.
Maksi, ima drugi rade za nas, pa... Pa kako će njegov kupus da se ukiseli ako naš neće? Pa, naš hoće, ali nije sigurno da li će da uspe, tako da... A kako će njihov da uspe? Ma ne, ne isplati. Ne znam ja, oni to znaju bolje od nas. Ma ne znaju oni ništa. Najbolji je futoški. Jeste. Pa jeste, futoga. A odakle ste vi, jesmo vas pitali? Ja sam tu iz Beograda, na Zvezdari. Jel nas jeste blizu gradske bolnice? Da. Ja sam tamo rođen. A ja sam od 50 godina. Te davne 1968. rodio se jedan ludak pod imenom Goran Petrović. Drago mi je, ja Vesna Švela. Mihajlovska pod imenom... Vesna. Pod imenom Makedonija Makedonka. Vi ste u Makedonija? Da, ali moji su preci došli davno, 50. godina. Eto. I sada... Dobro, gospođa Vesna, šta smo rekli? Neku želju da vam ispunimo? Nema veze, Toma Draković ga bude mogo. Jel pratite doktore od skoro ili od početka? Doktora? Mislimo emisiju doktora. Emisiju našu. Pratim non stop i svako večer sve. I niste mogli da dobijete vezu ovih 6 meseci? Znate šta, omašim uglavnom. Omašite broj ili čega, šta omašite? Ne broj. Aha, nego. Nije, nekako, ili nisam tu, ili sam kod mame, već gde. Dobro. Ali grant pratim svako večer. Hvala vam lepo na tome. Pa bilo je situacija, stvarno volim to da gledam, bilo je situacija koje su me smarale, verujte, ali to je ne smarale bukvalno. To mi je drago. Aha. To su sve dragi ljudi. Jesu, predragi. I verovatno sam ja da budem nezadovoljna i šta znam, pa onda... Da. Ne volim kad ne mogu da vas dobijem, eto. Dobro. Ništa, mi vas pozdravljamo, želimo vam laku noć nakon 13 časova po ponoći. Nakon 1 sat želimo vam laku noć, draga Vesna. Vidjet ćemo s kupusom kako da se izborimo. Borba, brate, borba. Kako da sečemo salate. Kako da ne mogu ja zimu bez kupusa. Jel imamo nekog na vezi još? Ili da... Znaš švic za cetinje? Kaži, aj za ovog bi, špira. Dolazi čovjek u menjačnicu, kaže... Brate, daj mi za 100 eura prasitnjivo. A morat ćeš u Podgoricu. Nisi razumela. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ko nam se javlja to? Wow! Halo! Pa je li to kineskinja naša? I švajcarske. A, i švajcarske, dobro. Gordana. Dobroveče, Gordana. Gordana, pa tako, to sam htio da kažem. Gordana! Ja? Hoće li biti kupusa u Švajcarsku? Na Torlih. Ima kupusa dosta. Pa nije nego ovo vreme, kako da stavljamo kupus? Kako, pa u kacu. Pa znam, ali ima da prokisne, šta će radimo, ne može do nove godine izdrži. Ne može. Ima da prokisne, pa kako on? Pa tak se i stavlja da prokisne. Mora da bude kiseo. Pa ne, ali bit će rano kiseo, ja sam stručnjak za turšiju. Znate, dajte malo narodu da vidimo, da pomognemo, evo, mi smo doktori za kupus ove godine. Da vidimo šta da radimo, kako ćemo da stavljamo kupus ako nastavi ovako toplo vreme. Joj, aha. Samo da, hoćeš ti da ja te ispričam vic? Može, o kupusu neki. Ma nije, da. A nije. Može. Zašto se žene ulepšavaju? Zašto? Zato što je u muškaraca čulo vida razvijeni od pameti. Dobro. Pa bato. A zašto svi gosti na svadbi igraju? Još jedan na brzinu. Kaže, pričaju tri klinca. Moj deda je bio evropski prvak u atletici. Kaže prvi. Nije to ništa. Moj je bio svjetski prvak u boksu. Kaže drugi. Ma moj deda je najbolji. On je još uvijek svjetski prvak u ronjenju. Kaže treći, kako to? Oglasi se ona dvojica. Pa lijepo, zar on nije prije 50 godina još nije izašao? Gde je moja ručka, brate? Evo ti svoje druge strane. Ti propadaš, jer se opijaš. Ti propadaš. A šta ćemo da radimo, gospođo Gordana? Šta radi?
Pa spuštaju nam se stolice. Pa što? Moja, imam meku stolicu i onda idem dole. O Bože, šta je? I onako sam mali i ona sama ide dole. Imam meku stolicu. Dobro. Joj! Ja ne znam šta se dešava. Ima u Švajcarskoj ove stolice? Ima, one što povisuju idu gore. A, ove idu gore, pa kod nas sve ide dole. A, da. Jel imate nekog tu pored vas, jeste sami ili usamljeni? Ne, ja muž mi ošao leći. A, ja ovdje pijem kafu i gledam vas. A, recite mi, iz kog grada, da? I odakle ste odavde? Cirih. A, odakle ste odavde? Banja Luka. A, iz Banja Luki. Dobro, predivna Banja Luka. A ja? Jeste bili skoro, gospođe Gordana? Bila sam u julu. U junu? Julu. Pa što niste došli malo kod nas? Julu. Gdje kod vas? Pa gdje Ana, vas dođite na grad, malo popijemo kafu. A gdje dođeš? Gdje? Da? U Srbiju. Pa da. Da. U Beograd. Pa da, misliš da je tako blizu. Pa dobro, dođite malo, popijemo kaficu, si ispričamo. Ovaj, htjela sam naručiti jednu pjesmu. U stvari pozdravljam vas i te dvoje mladih. Hvala lepo. Danke. Pjevača i pjevačicu. Danke schön. Ovoga. Jel zna da pjeva pjesmu Sad ga lomi ružo? Sad ga lomi ružo. A? Sad ga lomi ružno. Sad ga lomi ružo. Ružo. Kako sad ga lomi ružno? Ne, salite. A ima pjesma Sad ga lomi ružo. Ajde nam otpevajte, mi ne znamo. Dajte nam samo refren. To je muška pjesma, ja ne mogu da pjevam. Pa dobro. A, muška pjesma. Ja. Pa kako ruža da ga lomi ako muška pjesma? Pa ona se je napadala, a ja otvor pružu. Pa onda sam rekao, sad ga lomi ružo. A, jel znaš stvarno? Pa znam ovaj deo, sad ga lomi ružo. Sad ga lomi ružo, sad ga lomi... Pa nisam, šalim se, ne moraš tu pjevati. Sad ga lomi dušo. Ne, čekaj sad, sad te ovdje. Ko pjeva? Ajde, ajde ružo, sad ga lomi dušo. Polomi ga, to je druga strofa. Polomi ga ruža, polomi ga ruža. A ja osta tužan. Tako beše? Ma nije, brat. Pa kako, pa ja jedino to znam. Dobro. Ništa, gospođa Gordana. Dobro onda. Puno vas pozdravljamo i volimo. U mene otkucava ovdje, da biće tik-tak. Da, nemajte da prošli. Da, biće posle. Da. Šta hoće, jedno od njih svoje, nima već. A, da otpeju bilo šta. Dobro. Ma da. Jel može ovo sad ga lomi ružo? Ma pjesmi orkestra, šta je? Izvedbi doktora Švekića. Sad ga lomi ružo, sad ga lomi ružo, polomi ga ružo, moja divna dužo. Sad ga lomi ružo, polomi ga dužo. E, imali smo pozdrav za ovoga, za mog dragog doktora. Ček, sam ne, kaže pozdrav sa Banovog brda, svrati na fuka. O, Tebreks, zableo s Tebreksom, evo, sad će gadela ga, ne zna, sve follow. Meni je baš čudna ta reklama. Ekstra. Pozdrav Dom Milan. Zato što je on kod muškarca i ustaje iz kreveta, zableo s Tebreksom. A zableo Laganeze i kao bila je u fulu, da. Pozdrav Dom Milan. Znači, mene pozdravlja. Tako je. Čim sam ja do tebe i seksi doktorica, emisija je super. Jedno pitanje, zašto ne uključujete Skype? Pa, nema vas da se javite. Ili nešto zakrčene linije, ne. Mi, kod nas je uključeno, ali ljudi, ajmo da vidimo, gde ste, pojavite se. Halo, dobroveče, ko nam se javlja? Dobroveče. Poštovanje. Poštovanje. Dobroveče, Viktore, kako si? Dobroveče, evo, super, kako si ti? Ja, vidiš, ja tebe ne čujem dugo, ali opet te prepoznam. Ružo. Pa da, pa normalno. Pa kako ti, šta je radiš, prvo povodno? Evo, dobro. Nije loše. Je, šta ima novo, nisam se dugo čuli, boga mi, ova sezona se oteglo se leto. Jes, oteglo se, boga mi. Pa ništa, eto, radi se pomalo, hvala Bogu. Nikako da spojiš u nekim drugim emisijama, evo jedno se dočekaj da budeš meni sestra, lepotica naša.
Ja veliki kisa tebe. Hvala ti, ljubim ja tebe. Sutra snimam Grand Paradu, tako da će biti uskoro. Pa lepa, a kad ćeš u Halo, Halo i ostale misije? A evo, završili smo preko veze. Završili smo, da, sa Vesnom smo se čuli malo pre, tako da će biti i to. Ja jedva čekam, pošto Jeca divno peva. Dimču ste gledali skoro, bio je kod... Kod Vesne. Ekstra ste svi, mogu da vam se pohvalim, samo neću hvale za vas. Hvala, hvala. Ne menjajte medicinsku sestru, ostavim vidite našu Jecu, kao što je bilo prošle sezone. Pa znaš šta, jel znaš da se ja trudim da uvek kad može Jeca da dođe, da ona bira kad će doći? Jeste, on mene uvek zove, ja kad god slobodno dođem. I ona uvek ispoštuje stvarno i ja želim stvarno da ona stalno bude tu sa mnom. Ali ne mogu ni ja stalno da dosađivam narodu, razumete, mora malo neko drugo. Mnogo si slatka, brate, mine, baš mi si pevaš ekstra i super si i naj nešto. Hvala. Najseksti si, mogu ti kao, neseksti bil nije. Hvala, hvala ti puno. Domnen, kao inače ovako, šta ima kod tebe, šta si radi? Gdje? Inače... Jel se priprema nova pesma? Ne za sada, vidjet ćemo o tom potom. Grand Festival? Pa, ne verujem. Eto, ispričaj, nisi gledao od početka. Da, nisi gledao od početka emisiju. Da, nemoj sada me razočaš, molim te. Pa ne znam, ako nađem neku dobru pesmu, ja ću ja se pojaviti. Evo, možda se pojavi sa ovim Sad ga lomi ružu. Sad ga lomi ružu. Da, da. A zaboravi smo ono od Šeki. Milan Mitrović, recimo, duetska i to tako nešto. Pa pričali smo o tome, Milan i ja, isto baš smo skoro radili zajedno. Tražimo pesmu, ako neko ponudi, bit će, ako ne bude, neće biti. Tako. Tako je, vrlo jednostavno si objasnila ovo. Ako bude pesma, bit će, ako ne, onda neće biti. Vrlo prosto, plastično objašnjenje moje drage doktorke Jelene Gerbec. Sad ne najljuti Dimča, pozdrav veliki za njega. Sad ga lomi ružo. Ajde, ko ne pričaju, mi da pevamo. Sad ga lomi ružo. Šta se, dobro, ništa, okej. A ništa, čujemo se ovog. Super što si ispričao, Jeci. Hvala ti što se zvao. Pa nismo se to dugo čuli. Da, pa eto, čućemo se sljedećom prilikom, opet. Sljedećom prilikom sigurno ćete opet da pričate. Opet ćete da pričamo. Dobro. Evo ćemo da pogledamo, da zamolim režiju ovaj mini klipić jedan. Kako čovjek se bori sa usisivačem. Klipče, klipče. Evo, ajde da pogledamo i pustite dva puta pošto traje ovaj jako kratko. Da vidite kako se pali usisivač. Ovo je nevjerovatno, to nisam mogao verujem šta sam vidio. Evo, zamolit ću režiju da nam to pusti, da pogledate i vi. Evo vidite ovo, gledaj ovo, si gledao? Är det inte möjligt att starta den här skiten nu? Da li je ovaj čovjek upalio ovo? Ma možda nije sipao benzin unutra. Hoće kad nema benzina. Ali dobro je krenuo. Dobro zaleti. Da ga lomi ružo. Dobro, jedan veliki pozdrav iz Ciriha od Marije i Ivice za doktore, a posebno za Dimču. Hvala. Hvala. Skoro 3 godine unazad sretnemo i slikamo se sa Dimčom i Stevanom u Budvi. Ne znaš ko je to? Vjerojatno dole na šetalištu i to, stalno smo bili. Eto. U jednom lokalu smo pevali. Znači koliko imate slika? Ako imate po jednu u 3 godine, to je 3 slike. Da. Da? A ne. Svaki dan se slika. Dobro, ako je svaki dan, ako preneš 15 dana, 15 slika, puta 3 godine, 45. Halo, dobroveče, ko nam se javlja? Pozdravljamo Grac. Javio se Puče. Pozdravljaju nas ljudi iz Graca. Halo, Puče! To je neki iz Amerike, sigurno. Puč. Tako zvani Puč. Puč, baby. Dobro. You push it real good. Hoćeš da imitiraš nekog? Molite režija, kao ja ne znam koga. Koga želite da imitira? Samo stisnite taster. Stisnite taster, broj 1. Može MC Stojan. MC Stojan, MC Dinča. MC. MC Stojan, MC Dinča. Dobro. Slušaj, moram da ti ispričam jedan vic. Ajde, Miško. Za Piroćance. Kaže, zaustavlja policajac auto. I u Pirotu negde. Unutra familija cela i sad gleda da li je sve uredno, da li su svi vezani. Pogleda pozadi dvoje dece. Muško dete vezano, super, sve uredno, žensko dete vezano, sve uredno. Policajac gleda. Žena, vezano sve, farovi rade, svi, muškarac vezan. Vraćamo na dokumente kada... Puh, edegem će se izdavite za 10 evra.
Jo, imam ja jedan vic, malo je bezobrazan, ali nema veze, eto, dajem sebi oduška. Kaže, otišao Piroćanac u javnu kuću. Dobro. Brate, pa, vic je odličan. Otišao u javnu kuću, bira on dva sata, gleda šta da uzem, vidi ova lepa, ova lepa. Kaže, daj mi ovu, ajde. Ode on u sobu, počnu oni to da rade, jel tako? Već znate i šta. I on onako se zadiho savi, kaže, jao, i to sestro. Kaže ona, nisam ja sestra, bro, ja sam muško. On kaže, to sestriće. Sestriće. Odličan je vic, to sestriće. Dobro, sad galo mi dušo. A one čak noli se i to, nećemo. Pa i može šta hoćeš ako imaš neki novi. Za kuću u kojoj je rođen, ono, znaš. Ajde. Pa sagradio kuću u kojoj je rođen. A, sagradio? Ba, da. Čak držao, noli... držao sam sebe na krštenju. Da, spremio posno prase, to je super isto. Kaže, no, pita Zimunas, devojko, šta ti je mama? Ona kaže, domaćica. Jesa, čale ti jafa, a? Domaćica. Dobro. A znaš da Čak Noli zna ko je unknown artist? Joj, Bože, što volim ove vice. Sa Linantone. Tako je. Ulazi čovjek sa jednom rukom u second hand shop. Dobro. Yeah. Či li ispričaš ti neki vic? Ne Nećeš. Znam, stvarno. Posle dobro. Vas... Kaže kako, dobro, ovaj stari, kaže kako vuk lovi zeca, sakrije se u žbun i zviždi ko kupus. Znam vic. Ajde. Kako? Ide ružo. Ide medved kroz šumu i naiđe na glistu. Znate verovatno taj. Na glistu naiđe. Dobro? I kaže ovaj sad ću da te pojedem. Kaže sti bre normalan, kaže glista, kao nemoj sad da ja da dunem vatru na tebe, ja te oprljem celog. Kaže ti da me oprljaš, pa kao kako kad si taka mala. Ja sam strašna ždaja, kaže, pa šta ti je? Bolesna sam. Bolesna sam. Glista jedna. Marko Pekez, pozdrav za vaše goste u studiju, posebno Dimču. Voleo bih da ga čujem da otpeva neku krajišku pesmu koju god želi. Pozdrav iz Novog Sada. Ja obožavam te pesme. Pa slabo znam te pesme, majke. Pa ja ne znam. Može nešto drugo, ne znam. Dobro, daj da pijem pivu, rakiju i šljivu, garo, garo, slomit ću te živu. A to nije. Ja evo kaže to. Naš menadžer Boban, Čak Noris našao Aci Pejoviću Jelenu. Yeah. Gde si Jelena, da mi srce smiriš, da u ovoj noći malo dušom dane, neko prokletstvo. Ja, evo vidi, molim te, ja sam nešto, vidi. Neka Dinče imitira Ekrema Evrića. Pa daj dokle, ljudi. Biće uskoro Grand Kabare. Pogledajte o Grand Kabareu. To ima, znači, neka toliko ludilo mix. Puta sam gledao čoveka kako imitira Ekrema. Ljudi, ono je neverovatno. Znači, toliko sam se smeo. Evo, pozdravljam družinu sa Twittera i Facebooka. Pogotovo moje prijatelji iz Austrije, iz Graca. Dobro. E, imamo jednu naručenu pesmu. Može. Smu. E, dajmo nešto da otpevamo, šta smo rekli. Ajde, hoćemo ajmo nešto od Dinče. A misliš uživo? Ne, daj nešto dobro, čekaj. Ajde. Ajde, krajnje je vreme, nismo se zapričali. Ajde, zamolio bi režiju, Nemanja Stevanović sipaju čašu druže. To, tu eto, nas je... neko je pitao za njega. Tu nas ima tuce. Tako je, bit će gost u Doktorima u narednim nedeljama. Pratite nas pa ćete vidjeti. Obećao je, doći će. Molim, možda i nije. Kasno je da žalim, šta je bilo sad je prošlo. Ko da je i sam đavo, tu noć po svoje došo. Zbog jedne noći lude, izgubih onu pravu. Šta treba još da bude, da smirim ludu glavu. Sipaju čašu druže, i život mi produži. Od ove noći lude, ponovo sam sam. Čas, pijan od hrli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. Sipaju čašu druže, i život mi produži, od ove noći lude, ponovo se.
si bila verna, sušta suprotno svima, a ja kod cigareta, svaka me malo ima. I opet iste scene, druga mi usne troši, noćas ja uspomene, gasim sa pićem lošim. Sipaju čašu druže, i život ti produži, od ove noći lude, ponovo sam sam. Neka me druga noćas, pijano grli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. Druže, i život ti produži, od ove noći lude, ponovo sam sam. Neka me druga noćas, pijanog grli ljubi, ali to nije ona koju volim ja. Sipaju čašu druže, i život ti produži, od ove noći lude, ponovo sam sam. Neka me druga noćas, videli ste Nemanju Stevanovića, nova pesma kod našeg dragog kolege Gorana Čomora u koktelu i čovjek koji je zaslužan za ono zašto Grand Magazin izgleda onako kako jeste, znači urednik i naš kolega, prijatelj Goran Čomor. Sreda 21.15, gledajte Grand Koktel. Dobro. Kaže, koja je sličnost između Crnogorca i Magle? Kaže, oboje se dižu negde oko podneva. Ja se izvinjam, moram da pročitam jednu poruku koja je stigla sad. Pa kaže, pozdrav za tebe i Jelenu, od malog Uroša iz Pećinaca. Ti znaš ko je? Da. Uki je operisan, juče smo se vratili iz Beča. Gledamo vas i Uki je još budan. Hvala vam na svemu. Pokušavam dobiti vezu na telefon, ali ne mogu. Da vas pozdravim, ali ne uspevam. Pročitajte poruku ako možete. Poljubac od Uroša. Hvala. Hvala. Mi ga pozdravljamo puno. Za Uroša i za Jelenu. Samo mi putite poruku kako je on. Da. Je li sve ok? Tako je, eto, nema veće sreće nego da čujemo da je sve u redu. Da. Bogu hvala. Bogu hvala, eto. Da vidimo. Inače, bilo je par, lepa par humanitarnih koncerata za njega. Bili smo Jelena i ja, bio je Peđa Medenica, Andrejana Čekić. Da, to smo i najavljivali kod nas na televiziji. Jeste, da, bilo da ste svi ispoštovali, otišli. Čak smo i radili neke priloge o tome. Da, bio je Grand News sa nama. Tako je, tako je. Eto, to je najbitnije, da je živ i zdrav i da sve to bude iza nas. Eto, divna, stvarno jedna divna vest. Eto, u doktorima. Vanzemaljci stvarno postoje, samo čekaju prvo da umre čak Noris, pa će da napadnu zemlju. Dobar je ovaj Bojan Jovanović. Bravo, Boki, ovo nisam čuo do sada. Da, da, dobro. Alo, bre, doktore, nemoj da zabušavaš, ne reče Dimči, da mora da plati pićence. Pićance, pićance. Slušajte ovo. Svi nose grudnjak, samo Dado Topić. Ja. Svi nose grudnjak, samo Dado Topić. Bravo, vrkća, bravo. Vrkća. Vladim. Dobro. Zamolio bih režiju, mislim da je pravo vreme da ispitamo jednu nerazjašnjenu temu. Ajde, čekam celu koja godinama na estradi, jel tako, obitava već nekih 20-30 godina. Radi se o gospodinu pomenutom u ranijim emisijama, gospodinu Miši Mijatoviću. Svi ga vidimo u kačketu, evo pogledajte, znači, a kralj, niko ne kralj, zna, kralj. Divan svirač, odličan kralj. Kompozitor, divan čovjek, ali ne znamo šta se nalazi. Pa sad ja imam A, B i C kombinaciju, pa ću sa mojim doktorima da razmotrim da imamo šta to ima ispod toga. Molio bih režiju da vidimo A kombinaciju, šta mislite ovo? Čeka, šta je ovo? Pa mislim, šta ima frizura, ispod kačketa, da je ovakva čoveče. Frizura ili... Kakva zorka, tebrica. Znači, pod A ova afro. Frizura. A afro. A afro, tako je. Znači, pod A afro. Lav. A, vidi ovo. Kako, vidi. Kakav lav, brate. Kakav tebrič. Lav, strašan lav. Narogušen i ljud sam. Pogledajte ovo. Ovo je stvarno predivno. Pod meni B brineta. Dobro bi mu bilo ovo. Meni za sad dvojka. Dvojka, a?
Dvojka dobro. Ne, meni je Kec pobednica. Kec, a da vidimo trojku. A, ovo je... E, ovo je Miki Panjković pravi. Tako je. Bravo, jeste, jeste. Popularna Vijetnamka. Je, je li to ta Vijetnamka što si pričao? Da, ali ide samo gore na teme. Da, ali, znaš šta, ali može, vidiš, možda svira u ovome. Može, može, može. Vidi kako se slaže. Ima više mjesta za bakšiš. A, Afro, B, Brineta, V, Vijetnamka. Nije V, nego C. A, B, V, molim vas, nećemo ABC. A, dobro, B, Vijetnamka. Više mjesta za bakšiš. Azbuka. A? Ali sa ovom trećom frizurom pola orkestra ne može se vidi iza njega. Da, da, da. A zamisli da on skine jedan dan kačket i da to ispadne ova... Žbunika. Žbunika, vetrenjača frizura. A on se skupio pod kačketom kao pinčika. Pinčika? Šta ti je to pinčika? A? To je jedan izraz. To je jedan izraz za nešto malo. Za nešto malo. Tako je, pinčika. Kao cvonjak, kao tako nešto. A šta smo rekli ovo, ne reče Dinči da mora da plati pićence? Ču plati me, ko je to? Pa ne znam. Pa važi mi. Ivica Trifunović. Danas sam baš bio na kafu i platio. Evo, je li to ovaj poziv sa Banog Brda što je bio? Ne znam, moguće. Ne znaš, pa da. Dobro. Puno pozdravljam Jelenicu iz Beča. Ko je ta Jelena iz Beča? Pa ja. Pa ti si iz Beča? Mala Jelenica iz Beča koja uvijek dođe na moj nastup kad ja tamo gostujem. Jeca Gerberica. Jeca Gerbeca. Kako je ona dobra biće, pa to je nevjerojatno. Gerberica. Jeca Gerberica. Jeca Gerbeca, dobra biće, pije piće. Jeca Gomboca. Ona svuda stigne, duša moja. Nismo pozdravili majku? Nismo, pozdravljam moju majku. Majko, nemojte da se brinete zato što je ona legla onako radi emisije, nije, sve je u redu, nije. I mog oca, i mog brata, i sve ih pozdravljam. Imala je mali problem sa probavom pre emisije, ali sad je sve u redu. Jeste. Majka, ne brinite, popila je Coca-Cola, uzela čokoladu. Jeste. I sve se to sredilo. Malo je falilo. Dobro. Šalim se. Ništa. Ajmo sad, zamolim režiju da pogledamo još jedan spotić. Milica Todorović, Moje zlato. Hit. Volim koji se pojavio pesmu. U posljednjih. Hit u glavu. Eto, hvala lepo, draga moja režijo. Milica i Todorović, zlato, da vidimo šta kaže. I moje zlato. Party people, come on, hands in the air. Wave around like I just don't care. Party people, come on, hands in the air. Wave around like I just don't care. Ale le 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 le. Htela sam njega, ko zvezda s neba, pao je gde treba. Ale le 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 le. Za mene pravi, patru zapali, đavole mali. Ma, niko, niko ne zna kako tajnu krije. A prsti mile, u haljini od svile. A ona, ona samo igra bez pardona. Ko zlato sija, devojka iz snova. Ti moje zlato, ti moje zlato. Ti moje zlato. Da igram, priča svima šta mala ima. A oko nas sve gori, jako vata živa. Naše tajne skriva, soba puna dima. Ale le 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 le. Htela sam njega, ko zvezda s neba. Pao je gde treba. Ale le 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 le. Za mene pravi, patru zapali. Đavole mali. Ma, niko, niko ne zna kakvu tajnu krije. A prsti mile, u haljini od svile. A ona, ona samo igra bez pardona. Ko zlato sija, devojka iz snova. Ti moje zlato. Ti moje zlato, ti moje zlato, ti moje zlato. Ljubi, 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 ljubi me ona, ljubi me, devojka iz snova. Ljubi, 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 ljubi me ona, ljubi me, devojka iz snova. Za tobom radit ću sve, sve što želiš ti, ljubit ću te do zore, ljubavi. Za tobom radit ću sve, sve što želiš ti, ljubit ću te do zore, ljubavi. Ti moje zlato, ti moje zlato.
Ljubi me, ljubi, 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 ljubi me, lolo, nara, ljubi me, drevuka isno, lolo, valalala. A vidi ono što vrdo ustima, ti kaže ne vrdo. Joj, meni je to strašno. Što? Malo mandolina. Kad smo snimali kabare, ja sam sedela u prvom redu i kogod je imitirao i šta god je pravio grimase, sve sam jako za njim. Iako mogu znaći kad bude ono. Išla si u korak sa grimasama. Da. Tako je, bravo, lepo rečeno. U korak s grimasama. Tako je, Ljuridi, Ljuridu. Ljubi me ona. Ljubi me lele, dele buke, isno lo, balala. Jao što je ovaj Dinča lud. Bože. Ide puž ulicom iz potaka se kaže, de žurim je. De žurim je. Je, ovo je, ovo je. E, ovo je dobar, glup je nenormalno. Ali volite ovo. Ja volim. Kako? Slušaj ovo. Kaže, pali moj auto i tako pali, prvi put kaže ništa. On, drugi put ništa. Treći put kaže pali i upali iz prve. Treći put iz prve? Treći put upali iz prve. A kad ide nizbrdicom autom i mnogo brzo ide i sad on na ručnu kočnicu ona ne radi. Na nožnu kočnicu ona ne radi. U prodavnicu ona radi. Opet mi ispade emiska, ne, neće mi biti i nekoliko trenutaka. To je kad je smešan lic, spada sve. Ljubi me ordenara. Ja, stvarno dobra pesma, naša draga Mica, jel da? Ovo je u dijaspori totalan house hit. Totalno, a? Majke mi. Stvarno je dobra pesma. To, tri čaše. Tri čaše, lomim flaše. Še. Lomim flaše. Ljubi me, izmiksa mi šlaga. Nadu. Super mi je to. Izmiksa mi šlaga. Šlaga. Jeco, kakvi su planovi za... Šta smo rekli? Malo, vidiš, ljudi... Pitaju, razumeš kao šta, ali ne gledaj od početka. Evo, pa šta da kažem, rekoh malo pre, utorkom pjevam... Ne, ozbiljno, treba da izbaciš neku novu pesmu. Utorkom pjevam ovdje u jednoj kafani u Beogradu. Za vikend sam, jel te, petak, Ljubljana, subota, Ličenca. Ljubi me, ubre, neru. Imam ponudu za jedan dujet, ali neću ništa imaš govoriti. Imaš ti ponudu za neki brak, čovječe, za nešto? Za brak nemam. Gde su ti momci, šta je to? Mislim... Mislim. Mislim, ljubi me, order another. Mislim, ja imam dečka, znate, ali on nije kod kuće. Nije kod kuće. Što bi rekla naša draga Zorica. Doktori za nesanicu. Dragan Terzić piše, Dimča, ali te oće Jelena. Lele, pozdrav za do... A? Od Ace Pejevića. Od Ace Pejevića. Ovdje si Jelena. Možda misli na onu Jelenu iz Beča. O, gde si Jelena? A? Ne znam na koga misli. Kako mi ljudi šaljete ovo sitno, pišete, ubićate mi oči, bre. Pa neću hoće radim više ovoj emisiju, bre. Kaže, a evo se, pusti ovo, direktore. Kaže, plavuša drugarici, jel se kaže pčela ili pčela? Pčela. Kaže, naravno, kaže pčela. Kaže, onda me nešto ujelo posled pčela. Dobro, to je super vic. Ja ga znam, zato ne mogu sada se smijem. Kažu u osnovnoj školi, čak Noris je otero učiteljicu u ćošak. Da, to je ekstra. Ovo je dobro za jecu pitanje, ako jedeš luk da bi bio lukav, šta jedeš da bi bio mudar? Se to pitao jednom? Ne znam, ja volim luk da jedem i danas sam ga jela isto. Pa ne, mislim, aj odgovori mi. Kaže, jedeš luk, ti si lukav, a jedeš da bi bio mudar? Možda šljive. Šljive, jeste, bravo. A pošto one modre, budeš modar i mudar. Modre šljive. Kaže, napala banda puževa kornjaču i nakon pola sata stiže policija i pita kojim će se desilo. Kaže, nemam pojma, tako se sve brzo odigralo. Uopšte ne znam šta se desilo. Onaj stari ćemo reći. Pitaju cigu koja je najjača životinja. Kaže, lav. Kaže, što bre lav? Pa kaže, zato što je jako konj. Si znala te vi? Ne. Nešto sam baš slaba s vicejima. Pa ne, mislim, ne moraš ti da pričaš nego, znaš, jesi čula. Pa ne, ja stvarno čujem dosta viceva, ali ja sve zaboravim. Ako ti me upita neko... Pozdrav za našeg Šekija Turkovića. A koja je bila ona pesma što pevao Branko, sviđala mi se? Ne znam, ja ne mogu nikada zapamtim tu pesmu. Znaš, kad Zemunac pita na trafiku, papirne maramice traži. Pa ti imaš papirne maramice. Imamo samo Palomu. Paloma mi treba. Paloma mi treba. Paloma, pozdrav za Zemun. Halo, dobroveče. Halo. Ko nam se javlja? Buba iz Kragujevca. Poštovanje, gospođa Bubo. Gorane. Molim, izvolite.
Emisija vam je dobra, kao i uvek. Hvala lepo. Imate dobre goste. Divni moji prijatelji, divna bića. Međutim, jedan jednu zamer. Recite slobodno. Ja znam da je to emisija zabavnog karaktera više. Da. Ali vi imate dva izuzetna pevača, pa mogli bi da čujemo i neku pesmu. Može, naravno. Ali bih želela da čujem Dinku. Pa nije, nego nemamo nešto telefoni, slabo večeras, ne znam da li je gužva. Pa ne znamo šta da vam otpevamo, to je. Pa Dinka može da peva šta hoće, on peva izuzetno i svi ga volimo. A može da je bez muzike, njemu to ništa ne smeta. A jel možete, jel imate neku želju da se izvadimo za ovo? Ma šta god hoće Dinka neka peva. Eto, otpevaće za vas. Kako je vreme kod vas? Je li kod vas toplo isto kao kod nas? Dobro je, sve je u redu. A samo još nešto da vam kažem. Recite. Znajte da ja lično volim ničeve, ali vaša publika, ovo doktori za nesanicu, uglavnom su stariji ljudi. Jesu i to je meni jako drago. Oni mladi spavaju ili lutaju, da. A mi gledamo malo da se zabavimo više kroz pesmu, nego kroz ličeve. Oprostite, to je... Dobro, tako... slažem se, naravno, slažem se. To je odličan predlog. Tači. Slažem se. Ako može Dinčo nešto neka otpeva, ako ne, pozdravlja vas. Slažem se, potpuno ste u pravu. Eto, otpeva će nešto Dinča za vas, za pa, gospođu. Pa da otpevam. Pa ajde, pevaj. Sad ću da ga ubijem. Ajde. Imali smo jednu narudžbinu, kaže ovako. Šaban, majko sveti, opraštam. Hoćemo tu? Može, evo, slažem se, ja ću da ćutim. Nisi me videla od rođenja, samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi, ne pamtim ja. Možda si s drugim sreću pronašla. Bila si hrabra, snagu si smogla, al samo reci kako si mogla bez mene sve do sad. Bila si hrabra, snagu si smogla, al samo reci kako si mogla da me ne vidiš, bar ponekad? Hvala mi, hvala lepo! Ja sam uvek gledala taj spot, tako je tužno. Stvarno? Da. To kad sam bio mali je bila ta pesma. Da. Koji je to spot? O, crno-beli spot. Jel imao frizuru Šaban tad? Da. Imao, ali tužan spot, ono, tužna čopri, vrate, i znači, mnogo se rado sećam te pesme, razumiš, i baš je rado peo. Si vidio bar te emociju sad, jesi vidio, brate? Ne, otpeo si, stvarno, ja... Ne znam šta. Zamislio sam imao mikrofon, brate, i bend iza mene, Sofro ili Miša ili... Pa ne znam, znaš šta, šta da ti kažem, ti tako pevaš, otkidaš. Majke mi ti kažem, ja stvarno znaš da volim ja tvoje pevanje, imam jednu omiljenu pesmu koju ti izvodiš neverovatno dobro. Koja beše to? Maskara. Aha, prvo će Jeca pa onda ja. Ja Maskaru obožavam kako to Dinča peva, inače volim tu pesmu. Oči su ti sumorne, kao da si plakala. Usne su ti umorne, kao da si ljubila. Ne laži me, devojko, nisi ga prebolela. Ostao je mali trag, koliko si ga volela. Repapapa, maskara, odala te da si plakala do zore, maskara. Oči ti govore, maskara. Ako laže srce, nikad neće oko, maskara. Pusti me, Jeleno. Kakva je to pesma, dobro? Da. Da, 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 pra, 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 ra, ra, pa, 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 pa. Ja znaš ti otpevaš maskaru? Mhm. Otpevaj Bobanovu. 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 Ajde. Bobana Milanovića. Da. Dajte mi mikrofon. Evo ga. Oni su me pozvali na kafu, ja nisam bila. Specijalno. Ti se čudiš što me opet vidiš.
sa suzama na umornom licu. Odavno se mi videli nismo, ali ti si još u mome srcu. Odavno se mi videli nismo, ali ti si još u mome srcu. Oprosti što ti smetam u ovoj ludoj noći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Želim da te vidim samo, pa ću svojim putem poći. Hvala te, bila specijalna, pozdrav. Ova pjesma je ludla. Za pjesmu i za Bobana. Milano. Mogu ja da otpijem nešto za Bobana? Ajde. Oj, tuti, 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 roti, tuti. E, znam. To je ta pesma. Pa to je ta pesma. Pa kaže. Jel nije Toti prešao negdje? Nije. Oj, toti, toti, koti, roti, moti. E, Pepe, toti, dobro. Toti, ajmo da pogledamo od čega se živi. Oj, toti, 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 toti. Ajde. Da imam neku čarobnu moć, bila bi moja još ovu noć. Otkad te sretoh, otkad te znam, spreman sam da ti sve svoje dam. Otkad te sretoh, otkad te znam, spreman sam da ti sve svoje dam. Hej, lepoto, nad lepotom, kad te vidim, boli glava. Noćas mi se s tobom ljubi, noćas mi se s tobom spava. To je to. Druga? Kako si ga odrao? Pa sam ga odrao, brate, mili. Ekstra! Šta je na Twitteru? Idemo, ajmo, jeca, jeca, uživo jedna pesma traže svi s Facebooka. Ženska neka ludilo, stara. Dobro. Mislim, ili ovo mikrofon nije? Jovana Jocika, pa ne znam, Peđa, pa Dare, pa joj, ne znam šta ima. Ajde, otpije nešto. Ne znam. Hej, lepoto, jej, jej, jel? Kaka je to ludost? Dojuče moja ljubav si bio, život i radost i sreća sva. Al danas se to druga te ljubi, a ne znaš možda da patim ja. Jedini čovjek bio si za me, a danas naše prošlo je sve. Sa drugom ideš, druga te ljubi, a ja te volim isto ko pre. Sa drugom ideš, druga te ljubi, a ja te volim isto ko pre. Yeah! Isto ko pri... I završi ko Rade Lacković. Isto ko prije, a ja... U istu oju... Na zadnjoj Lepčani Rade Lacković. Lade Racković. Lade Racković. Lade Racković. Ej, lepoto, joj... Kad te vidim, boli glava! Idemo! Dalje ide, Dinča! Dalje ide, Dinča. Dobro, šta ćemo, ljudi? Došli smo do kraja, još malo. Da, ozbiljno. Malo ručno da povučemo. Ej, lepoto, joj... Aj, povuči ručno. Ajde. Aj ti, doktore, otvoj nešto. Živa, živa, ljubav, svi... Važemo sada u glas. Prokletite, prokletite. Ti bili... To je ta ručna... Ali to sa licem je... Ali si lud, brate. Hej, lepoto... Ali zaboravio sam onu pesmu. Imam neku čarobnu moć. Koju? Ajde, brate, gledaj, svi s Facebooka traže Švela da otpeva uživo. Da. Znači, brate, odderi nešto sad! Šta, brate? Kako beše ona od onoga? Šta smo pevali, ne mogu se setim. Da, ne mogu. Imao sam u telefonu, a telefon se zaboravio kući. O tome, a ne na to. Ne znam, stvarno. Imao neku specijalnu želju. Ajde, šta ti je sad na pameti, nakon? Ja mogu samo kratko. Na srcu, šta ti je? Pa da, nešto kratko. Šta ti je sad od srca, nakon? Razumiš?
razgulu neku pjesmu. Či nešto kratko, kako bi slatko? Da, ne, od Kemala Malovčice sam nešto peo, ne mogu se... Gledam igru dva... Tek, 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 ti je 16 godina, tek, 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 tek. Ako ti je, upita neko, super. Ništa, evo imali smo jednu želju, evo polako ćemo završamo ovo veče. Crazy night. Da pozdravim sve ove ljude koje nismo stigle, pozdravimo. A oni će znati koji su, pošto su oni slali, jel tako? Da, da, sve što nismo pročitali. Bože moja, inteligencija je neverovatna. Imali smo jednu želju specijalno za jednu devu... Halo, dobro veče. Hej! E, Vegi! Gdje je sve to za Rilosto žive, se okupo? Ej! Jesi okupao Svetozar? Evo ga Svetozar! Daj da mu vidim bade mantil! Dajte, utišajte televizor, molim vas! Ej, lepoto! Samo molim vas malo. Nad lepotom! Daj mi da ne vidim! Ne bre, Svetozara! Kad se vidim koli glava! A de reci koju si pesmu pevao malo pre? Kad se s tobom ljubim! No, ne pjevao. Branko peva iz duveta, čovječ. S tobom spava! Branko! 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 Daši, brati! Pa daj mi Svetozara da ga vidim. Ja bih ovo ovako isto otpevao. Daši, brati, Goran! A odnesi kompjuter u kupatilo, bre! Ako ne može da izađe. Evo ga Svetozara! Nemamo nikad stiže. Evo ga, evo ga! Ao, okupani Svetozar, svira kolo. Kolo se zove... To, be, sad ga lomi, ružo! Kolo se zove domaći sapun. Pa gde si, Svetozare? Što bi rekao, kapor! Polovo! Polovo! Ovako. Da imam evo, dobro vrce, Korane! Pa gde si, Svetozare, kućo moja? Evo, brate, bio sam malo na šivljenju, pa sam mi zadolju. Jel ti treba da dođe neka devojka pa si se kupao? Svašta, utorak je ponedeljak, otkud se kupate ponedeljkom? I volim puno da me pozdravim punom, a najviše gospodinicu Jelenu, jer... A ti si se zato kupao, bre? Hvala! Jedva sam čekao da te vidim, gospodin prijatelj. I ja isto tebe, jedva sam čekao. Najviše te volimo, sve. Ne vredi. Evo i ljubim te. Smanji malo televizor, to na televiziji. Televizor. Na televiziji. Dobre. Ajde sad kaži da te čujemo. E tako lepo da ve čujemo sad. E sad, najprve dobro veče u studiju. Dobro veče. Dao bih polo. Voli svi da vam pozdravim puno, a najviše gospodinicu Jecu. Jecu, e, ovu si pesmu otpevala od Branku Tanači. Predivno, ej, na, nemam reći. Hvala. Svaka ti čaj. Se kupa u džemperu, sve to znam. Ladno. Gospodinicu Jecu, koja ženska dođe tu onako? Svetozare, čekaj da te pitam, stani. A čekaj kad me čovek hvali sada. A šta priča, čovek? Kaži mi još, mi priča, još. Svetozare. Još, još pričajte, pričajte, molim vas, pričajte. Pričajte. Izvolite. Svetozare. Ajde, ozari nas nekom pesmom, sad ovako jedna sveža, mirišljava pesma. Gospodinice Jelena. Reci. Ja bi voleo bi da mi otpevaš onu pesmu. A koju? Volim! Koju pesmu? Promeni me ovu Banja Luko i ta tvoja sela. Banja Luko i ta tvoja sela, u tebi me cura zavoljela. Banja Luko i ta tvoja sela, u tebi me cura zavoljela. Ajde bre, daj mi pratnju, ne mogu sama, razumete? Bravo, gospodice, bravo, bravo! Hvala, gospodine, hvala lepo. Svetozare, mora da završimo emisiju. Ej, lepoto. Ej, morat ću... Pa kupo si se dva sata, čovječ. Tačno. Ko da ćemo mi da te osetimo ovde sad, jel se ti kupo? Kao ti dok si pokvasio džemper pa košulju, pa dok si se... Kogi? Molim. Samo ovako, uvek svakoj misli ne bude uvek sama gospodinica Jelena. Dobro, vidjet ćemo.
Od nje lepše nema, nema bolje, nema slavije. Ali kupaj se ranije, nemoj, vidi, tek si u jedan sat si izašli iz kupatila, crni čoveče. Pa dobro, bio sam... Potrošio si 20 litara vode, sigurno. Ej, brate! Kaži! Bogi! Molim! E, moramo da dođemo, ja i Fetu Drubela. Pa dobro, dođite, uvek su vam vrata širom otvorena. Ej, i samo moramo zbog Jelene da dođemo. Ajdete. E ništa, moram da završavam emisiju. Svetozar. Ajde, sira, možemo. Ode Svetozar. Ja i dalje plivam u svojoj sramoti žao, što nisam pozvao ovo. Vesnu Milanović da dođe da bude gost, ali to ću plivam u svojoj sramoti. Evo za kraj, nakon što se budem zahvalio mojim dragim doktorima plivajući. Hoćemo da najavimo neka gostovanja? Može, evo je, samo izvoli dok ja plivam. Svaki četvrtak, ex Lava Bar, kafana kod glumca, Dinča, Nikola i Tijana. Subota Beč, 24. i 25. oktobar, Maribor i Ljubljana. Molim vas, pa šta se dešava? A čekaj, kaži mi, kad u Beču pevaš? Sad u subotu. U subotu, znači Dinča u subotu u Beču, Jeco ćeš doći? Ja sam, u ja sam kod Bokija Dobermana u subotu. Bravo, pozdravim i puno Bokija Dobermana. I da vam se zahvalim, eto, provede smo dva sata poslije dugih niz vremena. Ajde sljedeće doktore, ono, brate, da dovedemo tamburicu neku i gitaru i da pevamo. Pa bila je, nego, znaš šta? Ramunika. Zato što je, ovaj, potopili im se neki čamac i... Jel? Pa da. Napunili im se instrumenti vodom. Da. I onda, ja sam mislio, ja sam se par puta okretao, da vidim da li su da. Oni tu. Jer oni, kad je ugušeno svetlo, oni, teško. Teško se vide. Imali smo jednu želju, eto, da pozdravim i orkestra Blizance, ovog puta. Da im se zahvalim, da se zahvalim vama, hvala, divni ste bili. Hvala vama. Što ste izgurali dva sata sa mnom. Daj 200 eura. Daću ti, imam sitno, po 13. I to je to, znači spremate nešto novo, gledajte doktore sljedeće nedelje, 23 sata. Dinča sprema novu pesmu za Grand Festival. Jeca ne zna da će biti, da li hoće, da neće biti. Biće. A da ispunimo želju jednoj našoj vernoj gledateljki, zatražila je novi spot i novu pesmu našeg dragog doktora Milana Mitrovića. Pa tim i završavamo ovo, nadam se, zabavno veče. Puno vas volimo i pozdravljamo. Imali smo divnu vest, jel' tako, večeras? Yes. Jednu, da ne ponavljamo. Sa malim Lukom je sve u redu, jel' tako? Urošem, pozdravljamo porodicu Karapančić i sve koje nas znaju i gledaju i vole i poštuju. Nek su živi i zdravi, puno ih volimo, kao i sve vas, vidimo se, završavamo. Pozdravljamo sve koje me obožavaju. Ljubimo vas, pa se vidimo narednog ponedjeljka. Gledajte Grand Narodnu televiziju, najbolju televiziju na zemlji, a od uskoro i na Mjesecu. Prijatno, uživajte. Hej, lepoto, nad lepoto. Nije bitna cena, nije bitna cena. Očima mi mrak od bola, u srcu vatra prejaka. I sad mi reka alkohola ne bi je ugasila. Nije bitna cena, samo što pre pronađite mi lek, jer umirem zbog nje. Nije bitna cena, samo što pre, jer tako mi nedostaje. Nije bitna cena, samo što pre, pronađite mi lek, jer umirem zbog nje. Nije bitna cena, samo što pre, i šta mi još preostaje. Ne spominjite njeno ime, izgoreću do temelja, jer jedna želja progoni me, evo sedma nedelja. Nije
bitna cena, samo što pre pronađite mi lek, jer umirem zbog nje. Nije bitna cena, samo što pre, jer tako mi nedostaje. Nije bitna cena, samo što pre, pronađite mi lek, jer umirem zbog nje. Nije bitna cena, samo što pre, i šta mi još preostaje. Cena, samo što pre, pronađite mi lek, jer umirem zbog nje. Nije bitna cena, samo što pre, jer tako mi nedostaje. Nije bitna cena, samo što pre, pronađite mi lek, jer umirem zbog nje. Nije bitna cena, samo što pre, i šta mi još preostaje.